Questo mi piace molto per lasciare il nome di un video che mi piace molto. Tre sono in un ristorante, sono in un cosaccio. Jeste stále na krevet, taký o stolu. Ale to je tak. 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 Ale to Pojela jsem pizzu. I sada sam poručila noć. I oni su svi. I ovo ne jest. Ćao. Ćao. Oni nam poručili. Nije se završila s pizzom, znači ne bi više mogla. A sada pojedemo ovaj kolač. Ne se malo. I tako napravo. Vidimo se. Ćao. Michael trade. Da nije čuo se. 12 minuta, tata, 12 minuta. Pa nije bra, pa nije malo. Pa malo. O, 8 minuta i nešto smo snimili. Pola, pola, pola. Ja ću ti ostati. Ti ideš lagu. Kako me nervira, žena. Platili smo. Ja vidim sad sve video. Od tih je osmi. Osmi ti nije još izašao. Da, je. Ja još i ne mogu. Da šta čekamo? M! Počet ću s tobom čim. Mi smo krenuli. Sve kako je li. Mama, dozde. Drži ovako. Ne, da mi se kaže ba. Ne, pokaže ga. Sad kosače. A sad je sve kosače. Kosače. Jesmo li nešto zaboravili? Jesmo. Jo, na što smo zaboravili? Tati čep. Tata! Polako se čupaj. Čep. Ušli smo. Da. Ka? Ko? Gdje ste? Daj mi da ga pogledam. Evo, sad ću izvaš. Makar ostože na nutku. Sveki je dobro samo da se tako prešao. Na večno sam već. Su! Još te hladu! Baki, baki, baki. Budime baki, baki. Da, krenuli smo. Učak sa porodicom. Baš bilo lepo, ja sam se prejela. Nisam se najela, nego prejela. Nema što mi te već možeš da vidiš. Tako ti da. Sad se vraćamo kući. I neki dan ljudi, kad su ja išla da kupim čizme s mamom, zratili su u slatki. Znači kako je bila lijepa šarpa. Znači... Bum. Gledajte. Bolim telefon. Gdje se to lupa, nemoj? Da. Ajde, to volim brzo.
top bilo to za ovaj video, ako vam se sviđa slobodno ga lajkite, komentarite, prijavite se na moj kanal. Ćao!